Jeste kupili nekad neki artikl, a da nije bio ispravan? Pa ne, nisam to imala iskustvo. Zaista. Sve... Dobro ste prolazili u svakoj prodavnici. E, tako je. Stvarno nisam imala, ne znam kako bi se osjećala kad bi neispravan baš, pa vjerovatno bi reklamirala. Ispravljam bi. Uvek. Uvek? Uvek, i špored i sve. Niste imali loše iskustvo sa trgovcima? Nisam. Ne, sve je ispravno. Ne imate loše iskustvo sa trgovcima? Super su. Nismo ništa skoro tako uzimali da bi reklamirali, tako da... Je li imate dobro iskustvo sa trgovcima ili loše? Pa, tu i tamo, negdje najdete na dobre, nekad tako. Jeste negdje prevareni? U trgovini? Da. Ja ne. Pa, ne, ja ne. Ne, ne. Mora se samo obrati malo više pažnja i to je to. Jeste kupili nekad neki proizvod, a da nije bio ispravan, da ste morali da izvršite reklamaciju? Iskreno nisam. Imate dobro iskustvo sa trgovcima? Dobro iskustvo, za divno čudo. Pa jesam. Neki lešni roštilj. Ali su vratili, namenili su. Uvažili su reklamaciju? Da. Ali dešava se da ne uvaži. I mislim da je loša. Loš kvalitet robe, uopšte, što se uvozi sa strane. To je sve pravi nas potrošačko društvo, a nema se novaca. Da, on pravo kažem nešto i nije tako bilo. Ni ne sećam se. Nemate uopšte loših iskustava sa trgovcima? Ne, ne. Zato što uvek sam kupala dok ja to pregledam, imala sam vremena, bile prodavnice, znate sad je to tako sve te roba koje po pijaci, pa vreme, pa žuri, pa ne. Ranije ono tako idem pa gledam pa vidim ako mi se nešto sviđa, pa uđem pa vidim pa pregledam, pa odem kući pa razmišljam da li ću to kupiti ili neću kupiti. Tako da nisam imala prilike, ni ranije, a ni sada. Sad ništa ne kupujem, dete, penzije, nek imam za život i to je sve. Jeste nekad kupili neki artikl, a da nije bio ispravan, da ste morali da reklamirate? Jesam. Šta ste kupili, jesu vam uvažili reklamaciju? Jesu. Kuvalo za vodu, uvažio bez problema. Kako su inače vaša iskustva sa trgovcima uopšte? Imate ih, kao svi što smo mi. Ima i ljubaznih, a ima i Bože sačuva. Jeste kupili nekad neki artikl da ste morali da izvršite reklamaciju, da nije bio ispravan? Nisam. Nemate loših iskustava sa trgovcima? Pa ne. Pa jesam. Jesu vam uvažili? Jesu. I kako su vaša iskustva sa trgovcima? Pa nisu svud ista, nisu svud jednaka. Manje ih ima ljubavi nego što su ranije bili. Osobno da sam ja trgovac, ja znam šta znače reklamacije, obično to ne radim ako nije neka potreba. A kako su vaše iskustva? Pa u suštini dobra. U suštini dobra kad se nešto reklamira, mislim to bude i izvršeno onako kako treba. Ne, sve je bilo u redu, baš sad skoro sam kupio jedan frižider, odlično radi. Da li ste nekad imali neko loše iskustvo sa trgovcima? Pa nisam. Sad podsjećam se unazad, 30-40 godina nisam imao. Da. Ja najčešće nisam nikad izvršila reklamaciju. Znači što kupim, kupila sam i to je to. Jeste li nekad kupili neki artikl, a da ste morali da izvršite reklamaciju? Ne. Uvijek ja to stavim sa strane, možda ja ga bi trebao, nisam to radio, znam kako to ide. Gubi se vreme, ništa se ne dobija, mada čitam da se to da se nešto menja. Čuće to drugi da je samo pravo. Kako su vaše iskustva sa trgovcima? Pa nema s njima ništa. Platim, kupim, platim, račun uzmem, ali ne možete to pogledati ko što tačno ko što. Kad piše ne znači da je na računu. Uvijek naplate nešto nepredviđeno ili nešto drugčije cene što uzmete. Ako slučajno kažete, pa ja, to je ovde, to je nestalo, sad je po ovoj cenu. Nisam srećo, ne kupujem često i ništa hvala. Pa nisam, to je možda bilo pre 2-3 godine, posle nisam, baš pratim to, gledam i ne kupujem u svakoj prodavnici, tako da... Jesu vam uvažili reklamaciju? Pa da budem iskrena, nisam nosila ni da reklamiram, nešto mi prijatno kao male pare, ovo ono i ne prihvate baš ani tako.